Pa znam, doći će mama i tata sigurno. Ako bude... Ne znam, majke. Znaš. Znaš kako znam da bi došli mama? Što reći sam to? Ne, stvarno se ne sjećam. Vidio sam da je mama pa... Pa da sam da... Sjećanja bi ti rekao. Ja mi je drugarica Mion. Bolje da ne razmišljam. Pozitivno. Što radiš to stvarno? A zato što mi je simpatično kako ti to... Kao odno prevrno. Zato što mi je simpatično. Nemam, izgubila ga Teodora. Ja živim za taj dan. Ja živim za taj dan. Da ugledam ovdje to što radim. Nisam to, bre, da vidim. Ali sam uvek imam malo onako... Mamu, tako... Pa i vide, samo da se uredi. U podsvesti da neće toga biti i onda... Ko? Šta? Za rok godine, da li će biti u lasci? Rodbina. Sigurno želim, ali to mi neću da sigurno želim, da znam da vjerovate nema ništa. Nema, nema ništa. Pa to. Što? Pa viža su nam ukinuli. Nisu nama ukinuli. Ukinuli su nam proslave i ovo sve. To ne znači da neće biti za taj dan nešto. Ne, ne. Ali ne vrlo. Ali bi bilo presedan da bude, lepo bi bilo. Da dođu svi da ovdje. Ja verujem da će biti. Ja baš ne znam da će biti se ukinuli posle tri meseca. Da će se novo godinu. A ovako video klip, ko budem video, još ću više se rastoži što ne bude zagrad. Ne, prošla nisu ispodili po sankcijama ko što smo sad u Nikon. Ukinuli im u martu sankcije. A što prašte godine? A kad su im dali? A isto je bilo ovakva kazna. Ali isto od cijelo mesec. Šta vi znači? Pa ja pojma nemam da je da se... Ja, rekla je... Slobo! Mnogo malim u glavnu moja, a tata je to rekla. Da li si normalno? Ja ti kažem da jesam... A kad su došle na snagu sankcije? Nego sam ti rekla... Pa to ti je bez veze. Pa nije bez veze. Ja sam ti rekla ne radiš to. Isto obrazo. Ti si bre došao informisan, ja pojma nemam da sam došao. Što radiš? Ma, ja to ne gledam tako, volim se bezvežno. Ali možda ne radiš, da mogu. Kažem da ne radiš. Ali rekao si već ovo. Dogovoreno. Mislim, ja sam rekao. Ti si šao. Desi se da svi odijem da muzika stane. Ne, ne, sve treba muzika da stane. Ja bit ćeš jedan od desetak minuća. Ne mogu ja stalo ostaviti posljednu žurku. Pa dobro, ali ma ne pa žurku da ostane. Sa jednoj žurku se osjeća se. Iako sam ja apelovao da se ostane. Znaš kao šta se desilo to, tad kad je bilo ukinuto? Bio je tad bora sa sve priča za produkciju. I ostala samo... Sve priča za produkciju i za narode, znaš? Ja ne vjerujem što je. I? Sve priča za dobio neke pare. Da ostali, kao i više nije bilo, ne znam koliko žurki nije bilo. Nije, brate. Samo što u sali. Šta radim sam? Namazili su ovo. Ma, prelakiran sam. Ne, mogu sam ja da jedem ovo kvekak s majke. Vidi sve to neko ko treba da vidi, nemoj se praviš pamet. Alo, Slobo, ko? Nije ni to merilo, ja samo jednu tu žurku nisam ostao. Eno ga učini, Mićo. Eno ga učini i sipaj. Šta izbavim, svaku sam ostao do kraja. Znači, ja vam će rekao što ću pičkati. Svaki. Svaki. Uvijek dođe na moj. Sipaj, čomi. Šta ti je rekla, volim ovo moje malo. To je tako. Šta kažeš? Oni primetu da mi idemo ranije. Ovdje nema kocka, to se zove bujar. A onaj za... da ga razgledi, da bude suh. Nema, nema kocka za supu, to se pravi bujar. Samo što imaš to prelivati. Kupiš, vrate, supu, običnu pileću. Ili goveđo ako imaš meso svi. Znači, nemoj da kombinuješ jedno i drugo, nikad. Izvadiš rezanca. I dosta samo. Staviš dok kuvaš pirinač. I to staviš u rernu i zapečeš. Da, no. Tako, a to na ovu royal masu ti ne ide. Znaš kad se kombinuju to jaja sa pirinčem? U tiganju kad prave Kinezi. Kinezi jedu jaja i pirinač, obavezno, ali to da. Na kraju. Na kraju, da. To obavezno stavljaju. Da im napraviš svinsko, pileće, jaja, mleko i da se useru. Vidi ga da je. Dobro. Ko Viktorija, tako i Viktorija kuvala, isto. Koja je Viktorija? Sve natrpala. Viktorija. Je kuvala ono uopšte? Ako nije bre, kuvala sve živo, druže. Viktorija genocid. A najjače je bilo, je sjećaš kad je bila svadba ovde, kad je kad ušli u era i ovi pevači u sobu? A ne ta Viktorija, Viktorija pevačica. A ne znam. Ne gleda orkestra. Svadba će biti da biti. Čija? Pa bit će nešto. Svadba pred... Da, Snežana Mišković. Častela, Snežana Mišković Viktorija. Neće će biti valje. Čija? Slobina. Ne. Da. Biće Janjo Šijaneli, sad. Ne. Ne? Ne, pa kako? Janjo Šijaneli, sad. Hoćeš ti da praviš svadbu, jel?
Pitaj Slobo, on sve prati, jebote. Miljana je ovde 7 godina nije imala sada. Sanja, sanja! A znaš kako se... E, Delić, znaš kako se pravio lud na sistematskom kao? Gužva ti sad. Zna ko sam, a znaš, uozbiljio si i ovako stavio ruke. Ko? Ne priča, nisam, ja samo osluškuje Slobo ovako. Kao ovako, znaš. I ja se pozdravim tu sa... Brata, Mićo! Čuruvija dolazi i grli.